reći kao jubilarni ili 41. već? 41. sigurno neću, ne znam, to se nikad ne zna, ali možda 45. što da ne. I kako se osjećaš sada u 40? Super. Ili ima neke razlike? Da su 30. nove 20. onda su 40. nove 30. Se tako osjećaš? Pa ja mislim da su 40. nove 20. Opa. Da. Tanja, dress code je bela boja večera, zbog čega? Jeste, dress code nam je belo. Pa onako da svi budemo u belom, tako sam zamislila i mislim da nisam pogrešila. Ali možda sluti na neku svadbu? Je svečano. A to ne sluti na neku svadbu, venčanje, ne? Pa ne znam, svi to predviđaju, ali što se mene tiče, šta znam? Pa ti priželjkuješ to sebi? Pa nisam ni razmišljala o tome. Za večeras nisam. A kako bi reagovala kada bi te Muki večeras zaprosio? Ja to stvarno ne znam. Ne znam, to bi bilo spontano. Ako bi se to desilo, ne znam, videli biste na licu mesta kako bi to izgledalo, ne znam. A šta ti je Muki poklonio za rođendan? Ja ne znam, on je meni nešto kupio, ali pošto se ceo dan nismo videli, evo sad ćemo se videti zvanično kad uđem u restoran, tako da ne znam šta mi je kupio. Tanja, kako si gledala u 20. godinama na ove godine 40. Postoji neka razlika sada ili pre? Pa u 20. uopšte nisam razmišljala o tome, to jest uopšte kako mi godine izmiču, nisam o tome razmišljala. U 30. sam već imala fraku kako starim i tako dalje, a sad u 40. Uopšte nemam pojam, niti dojam o tome kako godine će iduće ići i o tome kako, ne, osjećam se mlado i mladog sam duha i to je ono što je najvažnije. Mislim da je ipak to najvažnije što nosite u sebi i osjećam se stvarno kao da imam 20. Tanja, da li imaš neku tradiciju možda sama sebi nešto da kupiš, da obeležiš tvoj rođendan? Ja to mnogo volim i volim da sebi nešto kupim, da. Možemo da znamo šta si sad poklonila sebi? A sad stvarno nisam sebi ništa poklonila, ajde da kažem ovu haljinu. I proslavu. Pa dobro, i proslavu za sve vas, mislim, za sve moje drage ljude, ali nisam imala vremena sa toliko, jer mi se bliži jedan koncert, pa onda stvarno imam puno obaveza i onda nisam mogla da biram baš toliko detalja, ali sam zaista se skoncentrisala na ovaj rođendan, da izgleda sve kako treba i dekoracije, što se dekoracije tiče i svega onog što sam zamislila. I bit će tu i back wall za slikanje i sve onako baš. I muzika je dobra i to da konačno meni neko peva. A ko peva? Da ne moram ja. Pa bit će bend koji je Muki organizovao, to je sve on obezbedio, tako da sam to sam njemu prepustila. A da li već znaš... kako sam zbunjena, šta mi je? Da li već znaš koju ćeš želju poželiti kada oduvaš svećice? Joj, nisam o tome razmišljala, ali kao i svaki put kada duvam svećice, ja samo pomislim da me zdravlje posluži, jer mislim da je to ipak najvažnije. Ništa materijalno ne bih poželjela, jer ono što je najvažnije je da smo živi i zdravi, jer kako je vreme došlo, ne zna se da li ćemo se sutra probuditi, da ne mrači mnogo. Svima nam je najvažnije to zdravlje i tako i meni. A da li bi voljela da se Da su moji zdravi i to. Da sa Mukijom dobiješ dete? Najviše na svetu bih to voljela, da. Možda je to želja? Da sa Mukijem dobijem bebu, da. Voljela bih, da. To bi nekako bilo stvarno. Ajmo ljudi, još jedno pitanje da se ne bismo... Godina si mnogo toga proživala, šta si ti inače u 12 poželjela sebi? Ništa. Ali iskreno. Ništa. Provela sam doček rođendana kod frizera. Farbala sam sede u 12, mi veruješ. A da li generalno voliš? Ali sede su samo ovde gore, ne vide se još uvek, ali su krenule. Čekaj Tanja, da li su ti sinovi priredili neko iznenađenje? Pa otpevali su mi pesmu preko telefona, tačno u ponoć. Koju ponoć? Tvoju neku ili... Ne, srećan rođendan su mi otpevali. Oni hoće da dobiju sestru. Ajmo ljudi, još jedno pitanje. Još jedno sestricu jednu. Voleli bi, ja bi najviše volila i oni bi, verujem, da. Tanja, u kakvim si odnosima sa Slavicom Đukteraš? Jo, molim te, ajde, stvarno, sa Slavicom Đukteraš. Da li generalno voliš? Ajde, Dušane, pitaj nešto. Sad se zbudio. Ajde, stvarno. Ajde, Dušane, imaš lepo pitanje. Da. Šta dan posle rođendana?
Ja samo da se naspavam sutra dan, pošto idem za Zagreb preko sutra i treba da napunim baterije. Da. Eto to. I šta nas to očekuje, neka novina u Kraljevu? Da, u Kraljevu... Jel će biti pozdravi? Pa to će biti, to je trebalo da se desi 6. marta, ali svi znate razlog odgađanja koncerta, tako da 27. marta pravimo koncert u Kraljevu i Emir Đulović će naravno biti specijalni gost, a imat ćemo još gostiju, tako da znate i jedva čekam da se družimo ponovo. Ja na svetu najviše volim svoju publiku i to druženje sa njima mi je nešto najdragocenije. Da li si stigla da pročitaš poruke? Koja poruka će možda ovako posebno? Stigla sam i već me glava boli, znači ceo dan mi zvoni telefon i ja sam neko ko svima mora da odgovori, jer ja sam prosto takva sam, volim da odgovorim svima, jer cenim ipak to kad mi neko čestita rođendan i sve te lepe želje su mi poželeli i presrećna sam, šta da kažem, stvarno imam puno prijatelja koji će večeras biti sa mnom, saradnika, svi moji najdraži ljudi su meni večeras došli i meni je to, nema ništa lepše od toga. Hvala. Mogla sam još njih da pozovem, ali prosto nije bilo kapaciteta u restoranu za tako nešto, ali bit će prilika, bit će samo, nek smo živi, zdravi da slavimo.